Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Gorislav Papić, dobrodošli u Oko magazin. Gledajte. Palma i Marinika, biti ili ne biti? Ovde možemo da kažemo da imamo tipičan primer jednog medijskog suđenja i pre pokretanja krivičnog postupka. Kuba, kraj dinastije Castro. Fidel, to ime Fidel je u Americi mnogo više zastrašuje Ameriku i mnogo je ružnije od imena Raul. Dragan Marković Palma i Marinika Tepić osobe su o kojima se najviše govori proteklih 7 dana u Srbiji. Sve je počelo od njenih optužbi za podvođenje i pedofiliju u Jagodini. Dragan Marković tvrdi da u ovom slučaju nema ni svedoka ni žrtve, već da se od svega pravi politički reality. Marinika Tepić juče je dala izjavu u policiji u Jagodini i rekla da ima još 7 svedoka koji bi mogli da svedoče protiv Dragana Markovića Palme, ali da neće da otkriva njihov identitet dok ne dobiju zaštitu. Priča Stevana Kostića. Politički ovo je svakako biti ili ne biti za Dragana Markovića Palmu ili Mariniku Tepić. Vojnički figurativno rečeno, nakon ovoga ili si pukovnik ili si pokojnik. Danas znam, a saznaće sada i cela Srbija, da je podvođenje žena, devojaka i devojčica gotovo svakodnevnica u Jagodini, u tom privatnom gradu Dragana Markovića Palme. Moraće da se razreši i pravno. Dragan Marković Palma misli na ovaj način. Zbog ovoga mora da ide u zatvor ili Marinika Tepić ili ja, ko laže. Znači, Marinika Tepić mora sve da dokaže. Profesori krivičnog prava kažu da je još sve daleko od suda. Ovde možemo da kažemo da imamo tipičan primer jednog medijskog suđenja i pre pokretanja krivičnog postupka. U neku ruku to može da predstavlja izvestan pritisak na pravosuđe, što nije loše kada pravosuđe ne radi svoj posao. Međutim, i ovde nismo imali prilike ni da vidimo da li pravosuđe radi svoj posao, zato što krivični postupak formalno nije ni pokrenut. Još nema krivičnog postupka, ali medijski postupak se uveliko vodi. Mediji ovih dana zovu svoje goste koji iznose svoje istine. Dva paralelna medijska suđenja su u toku. A javnost je i ovog puta počela da se opredeljuje kome više veruje. Kome vi verujete? Pa ja mislim da ovo pitanje kome ja verujem, suviše sam mato čovjek da bi sad se opredeljivao prema svojim simpatijama u odnosu na ovakve stvari kao što su krivična dela i kao što su neka veoma, ne kažem teška, ali prilično odvratna krivična dela kao što su obljube, silovanja, zloupotrebe maloletnih lica itd. Da bih se opredeljivao, dakle, ovde ja posmatram više to fenomenološki i pokušavam da shvatim da li iko od tih ljudi koji pokreću te afere, da li se nas brine za te žene, da li pokušava njima da pomogne ili pokušava da napravi aferu da bi pomogla sebi i svojoj stranci, to jest da bi podigla rejting. Ne mogu da se opredeljam da verujem jednoj ili drugoj strani, obzirom da Marinika nije direktna žrtva, potencijalna i eventualna, kako bih rekla, u ovom slučaju ovog gospodina Markovića Palme. Uvek sam na strani žrtve i uvek ću verovati ženama. Obzirom da je ona ukazala na nešto što se već dugo godina kažu, priča o tome, ja verujem da se to stvarno i dešava. Ali opet čekam da se pokrene neki postupak. Sve je krenulo na konferenciji za novinare u Stranci Slobode i Pravde 19. aprila. Marinika Tepić je tada pustila snimak čoveka koga je predstavila kao svedoka i nekadašnjeg radnika u hotelu u Končarevu. Od Beza, čiji poslovu količnu poznajem, je bila jedna od njegovih hostesa i to je bilo neke 2010. i 11. Po njenom tvrdnji, devojčica od 15-16 godina iz Beograda je vodila televizija Jagodine, za televizija Jagodine je bila njegova soba, apartman. U stepenice plakale sobe dok su išle ka njemu. U sobi, u apartmanu iznad radio televizije Jagodine je bio Marković nag. Kada su njih dve ušle u sobu, moja drugarica napustila, devojčica je ostala u sobi neko vreme. Možemo da pretpostavimo šta se tamo desilo. Neću stati dokle se postupak ne završi do kraja. Znači, sve navode
mora da objasne, da dođu ti o kojima su oni pričali, ali da vam kažem da je čista laž, nema ko da dođe. Nema ko da dođe. Ja imam unuku, odnosno imam tri unuke. Da neko, kao što oni navode da sam ja radio, da je neko to radio mojim unukama, ja bi to završio po hitnom postupku. Još nije pokrenut krivični postupak, pa profesori krivičnog prava krajnje hipotetički objašnjavaju prirodu mogućih krivičnih dela. Krivični postupak se ne pokreće na osnovu glasina i medijskih spekulacija jedne ili druge strane. Krivični postupak se pokreće na osnovu dokaza za osnove sumnje da je neko lice izvršilo krivično delo. Poslednja priča koja je izašla u medije, to je znači, iskaz onog uslovno rečeno svedoka koji je rekao da je prisustvovao zabavi na kojoj su prisustvovale devojčice koje su plačući odlazile u sobu gde su pružale seksualne usluge gospodinu Palmi. I u tom slučaju nemamo saglasnost žrtve. Znači, tu se radi o najozbiljnijem krivičnom delu trgovine ljudima, za koje je propisana kazna od minimalno 5 godina zatvora, znači s maksimalno može da se izrekne 20 godina zatvora, i to ako se radi o maloletnom licu. Navodni svedok rekao je da su na jednoj tajnoj žurci u Jagodini bili prisutni između ostalih Ivica Dačić, Aleksandar Antić, vlasnik televizije Kopernikus, Srđan Milovanović. Dačić je sve demantovao, rekao je, nikada nisam bio na tajnim žurkama gde su podvođene maloletnice. Isto kaže i Srđan Milovanović. Pojedini mediji preneli su da je Dragan Marković Palma otkrio identitet zaštićenog svedoka. Marković je rekao da ga optužuje član stranke Slobode i pravde, stranke Marinike Tepić. Međutim, da li je on uopšte svedok u pravnom smislu? Da je pokrenut krivični postupak, odnosno da je doneta naredba o pokretanju istrage i da je to lice otišlo u tužilaštvo, otišlo u sud da svedoči i ono isto što je reklo nama putem televizije, reklo tamo, to lice bi imalo status svedoka, formalno bi imalo status svedoka u sudskom postupku. U tom slučaju, da je gospodin Palma otkrio njegov identitet, gospodin Palma bi bio krivično odgovoran za krivično delo povrede tajnosti postupka za koje je propisana kazna zatvora do 5 godina. A ovako, iznošenje potencijalnog svedoka, izloženje sa potencijalnim svedokom u medije samo je dovelo do toga da se budući potencijalni svedoci zaplaše. I sada je eventualno neka od devojaka, ako bi ih htela da svedoči, ona može da sumnja u institucije kakvu one zaštitu mogu da ju pruže ako je već jedno od lica diskreditovano i javno je objavljen njegov identitet. Marinika Tepić juče je dala izjavu policiji u Jagodini o mogućim svedocima. Izjavila sam pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću da onog momenta kada tužilac obezbedi posebne uslove i za svedoke i za žrtve, istog momenta ću se odazvati sa identitetima najmanje 7 lica koje žele po tim uslovima da svedoče protiv Dragana Markovića Palme. Pre nekoliko dana tromesečnu kaznu zatvora odslužio je nekadašnji predsednik opštine Brus Milutin Jeličić Jutka zbog nedozvoljenih polnih radnji nad saradnicom Marijom Lukić. Marija Lukić danas je aktivistkinja za ženska prava, kaže da i ona ima neka navodna saznanja iz Jagodine. Meni su se pre već godinu i po dana neke žene javile, doduše nije bilo reči o ovakvim krivičnim delima i nije bilo reči o podveđenju maloletnica, to moram da kažem. Ali isto tako moram da naglasim da animir dame jesu postojale dugo godina i ne želim da se čak ni u ovom slučaju izjednačavaju animir dame sa žrtvama seksualnog nasilja. To jeste krivično delo i one jesu učesnice u krivičnom delu, kao što i prostitucija krivično delo eventualna, ali da je stvarno jako pogrešno da se i u ovom slučaju i drugim slučajevima izjednačavaju žrtve seksualnog nasilja i animir dame. Prostitucija sama po sebi nije krivično delo. Znači, prostitucija je u domenu prekršaja. S tim što podvođenje i omogućavanje vršenja polnog odnosa jeste krivično delo, a ako se radi o maloletnom licu, što je takođe bila jedna od priča, u tom slučaju je propisana kazna od 1 do 8 godine zatvora i posredovanje u vršenju prostitucije jeste krivično delo. Znači, to podrazumeva navođenje ili podsticanje nekog lica da se bavi ovom delatnošću, gde bi u obzir kaznena odgovarala eventualno i hostese i sami političari koji su bili uključeni u sve te aktivnosti i tu je propisana kazna zatvora od 6 meseci do 5 godina zatvora. Koje
Nebojša Krstić, nekadašnji savjetnik predsjednika Srbije, našao se u jednoj priči oko Palme koja je, ispostavit će se, zaličila na farsu. Naime, vlasnik Megatrenda Mića Jovanović rekao je da je video podvođenje devojaka na 50. rođendanu Dragana Markovića Palme u Jagodini. Njegovu izjavu portal Nova RS je i objavio. Palma sedi na čelu ovog stola gde su dedržano i opštinsko rukovodstvo njegovo. Jedna od devojaka ga češka po ćelavoj glavi. On je imao čudesni neki zvižduk i prstom pokaže na devojku za susednim stolom, a zatim prstom pokaže pored koga će da sedne. Posle malo pića i tako muzike počinio da raspoređuje podmladak, omladinu Jedinstvene Srbije na aktuelne funkcionere opštinske i državne. Teo tom je ne 99%, nego 199% istinita priča. On se kune u život. Zatim je Dragan Marković Palma sve demantovao i priložio fotografije sa tog događaja na kojima je, kako je rekao, bilo više od 200 ljudi. Među njima je bio i Nebojša Krstić. Ja sam video fotografije te koje ste pomenuli i sećam se da sam bio, da li je to bio 50 ili koje pojma nemam. Ja sam bio 2-3 puta u Jagodini. Na toj slikama se vidi moj kolega iz Idola, ja? Za stolom, a ja sam jedno bio i sa Ptadićem, jel, tamo, a mislim da moj drugar iz Idola nije bio tada. Dakle, bio sam par puta. E sad, koje su to obljetnice bile, slave, preslave i šta se tu obeležavalo, ne znam. Ali u svakom slučaju, dakle, to su bili tako uobičajeni kafanski događaji. Niste videli ovo što vidi Mića Jovanović? Popijete piće, nabodete na čačkalicu već malo. Peva se, jel, muzika uvijek bude tu neka i malo se peva, onda se pozdravimo i odemo. Dakle, to je bio otprilike svaki od tih događaja i ne da nisam ništa video, nego mi palo na pamet nije da, a sad ja nisam video gospodina Megatrenda, nisam video ni u jednoj prilici, tako da sumnjam da smo bili na istom događaju. A onda je vlasnik Megatrenda izveo kopernikanski preokret u žaru koji je ličio na teatar apsurda i na kojem bi mu pozavideo i Samuel Beckett. U emisiji Hit Tweet rekao je da je na Palmu bio ljut, da je bio neraspoložen zbog fakulteta, drugarski je zamolio Dragana Markovića da mu oprosti i rekao sledeće. Ja moram da se korigujem, bio sam stvarno ljut. Ako će gospodin Palma da prihvati jedno drugarsko izvinjenje, ja se javno izvinjam, malo sam preterao, ali jeste da su tu bili devojke i žene, međutim nije bilo niti podvođenja, niti bilo čega lacinog. Evo ja se dobrovoljno i javno prijavljujem da budem svedok odbrane na suđenju gospodinu Palmi. Iste večeri u emisiji Utisak nedelje direktor fondacije Igor Jurić rekao je da je ime političara pedofila kojeg je pominjao pre godinu dana rekao i tužiocu i tadašnjem ministru policije Nebojši Stefanoviću. Stefanović je sve to demantovao. Svih ovih dana novinari od Jurića traže da kaže ko je misteriozni političar, ali on ponavlja da nema odobrenje porodice da govori o njemu, a žrtva je uvek na prvom mestu. Ja sam kontaktirao Ministarstvo unutrašnjih poslova, razgovarali smo na tu temu i ono što sam dobio kao povratnu informaciju vezano za zaštitu same žrtve i njene porodice je bilo to da jednostavno godinu dana policijske zaštite to dete može da dobije i sama porodica je odustala od toga. Sve ove navode trebalo bi da ispitaju policija i tužilaštvo. Tužiocu je podneta krivična prijava. Pokrenute su predistražne radnje kako bi se ispitala sama prijava. Prikupljaju se dokazi i tek onda će tužilaštvo proceniti ima li osnova da se pokrene krivični postupak. Kada vi imate bilo kakvu sumnju, dokaz, saznanje o krivičnom delu, idite u policiju i dozvolite dakle, državi i državnom organu da reaguje. Ukoliko on ne reaguje, e, onda idite u mediji. Ako vi preskočite sve to i odmah odete u mediji, to je inicijalno, to je u startu dokaz
da su vam namere nečiste. Za ljude koji prate moj rad, sigurno nije novina da ja sa svim dokazima o svim aferama kojima sam se do sada bavila odem u tužilaštvo. Znate, ja sam kod Zagorke Dolovac prve tužiteljke u Republici Srbiji, žene pritom, koja bi naročito morala da bude osetljiva na ovu temu. Nosila kutije, kutije sa dokazima, ne jednom. Ne da me zovu ovako da dam iskaz. Ja išla, nosila, na nogi, na vrat, više puta. I šta se dogodilo? O tome se radi. Dragan Marković Palma je već 20. aprila samoinicijativno dao iskaz tužilaštvu u Jagodini. Nakon toga je apelaciono tužilaštvo iz Kragujevca, koje je nadležno i za gradove Kraljevo, Kruševac, Požarevac, Užice, Čačak, Novi Pazar i Jagodinu, predmet prebacilo u Kraljevo višem javnom tužilaštvu. Ono što verovatno da olakšava jeste da celokupna javnost koja je sad fokusirana na taj slučaj, da prosto se stiče utisak da se tu nešto radi, da će zaista biti te nepristrasne tužilačke istrage i što će same žrtve eventualnim izveštanjem, to jest ne eventualnim, pošto se promenilo mesto nadležnosti tužilaštva, da će se osjećati lakše i da će njima biti lakše da progovore ukoliko nisu u tom gradu. Umeđu vremenu, na adresu Marinike Tepić uskoro će stići i krivična prijava iz Jagodine. Ona je tvrdila da gotovo svaka žena koja hoće da se zaposli u opštini u Jagodini najpre dobije telefon za druženje, pa ako se pokaže da se dobro druži, onda tek može da se zaposli. Marković je i ovo odmah demantovao i najavio krivičnu prijavu žena zaposlenih u opštini, a onda su 393 žene podnele krivičnu prijavu protiv Marinike Tepić. Time nas je ne samo uvredila, već ponizila, pokušala da nas obesčasti, uvredila je naše porodice, uvredila je naše muževe, majke, očeve, našu braću. Izazvala je nemir u gradu, izazvala je paniku i zaprepešćenje kod svih ljudi koji reaguju tako što nam pružaju podršku i poručila bih ovom prilikom Mariniki Tepić i svim ljudima koji se bave gnusnim lažima da će svako odgovarati na sudu i epilog ćemo vidjeti na sudu i svaka će istina izaći na videlo. Mariju Lukić to je podsjetilo na žene koje su nju čekale pred sudom kako bi pružile podršku Jutki. Opet je to neki vid pritiska. Ja nisam toliko upućena, videla sam da su podnele nekakvu krivičnu prijavu, to je da je potpisano 393 žene. I to je opet neki takav isti manir i narativ kao što je i Jeličić imao ovde, a da prosto stavi tu neke žene ispred sebe, kako bih rekla, kada je recimo on organizovao neke skupove podrške i da se krije iza tih samih žena, iako je teško napadati ženu opet u javnosti. Neki će reći to je repriza Brusa i Jutke. Pa dobro, neki će uvijek nešto da kažu, ali u svakom slučaju gospođa Tepić je iznala tvrdnju koja je uvredljiva za žene u Jagodini. Dakle, naročito za sve žene, a pogotovo za one koje rade u toj javnoj upravi. Dakle, po opštinama i po tim državnim institucijama i one imaju pravo da budu revoltirane zbog toga i imaju pravo da traže pravdu. Na kraju, šta kaže krivični zakonik? Kolike su moguće zaprećene kazne? Ako bi se ovi navodi pokazali tačnim, ono što se navodi protiv gospodina Palme, znači u najgorem slučaju, on može da bude optužen za krivično delo trgovine ljudima, zašto je propisana maksimalna kazna do 20 godina zatvora, ako se radi o maloletnim licima, ako je podvodio maloletna lica bez njihove saglasnosti. U drugom slučaju, ako su navedene prijave lažne, u tom slučaju druga strana može da odgovara za krivično delo lažnog prijavljivanja i za izazivanje panike i nereda, zašto kumulativno može maksimum da se izrekne krivična kazna, ako spojimo te dve kazne, do 8 godina zatvora. Predsednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma ponavlja da u njegovom slučaju nema ni svedoka ni žrtve, već se pravi politički rijaliti. Dodaje, uz mene će biti samo istina, a istina je da Marinika Tepić sve vreme o meni laže. Marinika Tepić tvrdi, ići ću do kraja, makar mi je ovo bilo i poslednje. A narodu je ostavljeno da se opredeljuje između dve rečenice. Gde ima dima, ima i vatre.
Gde ima politike, ima i laži. Kako će tek izgledati ako sve ovo dođe na sud? U 1959. Fidel Castro je predvodio komunističku revoluciju na Kubi, a njegov mlađi brat Raul bio je jedan od komandanata. 62 godine kasnije, 89-godišnji Raul Castro povlači se sa čela komunističke partije Kube. Kakva će da bude Kuba bez prezimena Castro? I da li Kuba od levičarske inspiracije postaje zemlja na putu tranzicije ka kapitalizmu? Priča Jelene Mitrović. Dok sam živ, biću spreman da branim domovinu, revoluciju i socijalizam, snažnije nego ikad. Rekao je prošle nedelje Raul Castro, rođeni brat Fidela Castra i povukao se sa mesta prvog čoveka komunističke partije Kube. Zagrljaj Raula Castra i njegovog naslednika, Miguela Díaza Canela, stavio je tačku na jednu eru, dugu više od 6 decenija. Braća Castro su bili, čini mi se, možda i najvažniji revolucionari koji danas prepoznajemo individualno pod imenom, da kažem, na južnoj zemljinoj polulopti. I rekao bih da su to dve istorijske ličnosti koje su pokazale na koji način antikolonijalna borba, koja se pritom odvija 90 km od američke obale, dakle, maltene u samom srcu zveri, šta ona može da donese i kako može da se postavi i na globalnom planu i na lokalnom i šta može da uradi u svojoj zemlji. Od kako su se Castrovi iskrcali na Kubu brodom Grandma i u januaru 1959. zauzeli Havanu, počela je nova era. Kubanska revolucija od Kube je napravila ostrvo sa svetski poznatim zdravstvenim sistemom, razvijenim i svima dostupnim obrazovanjem, kao i ideološku meku koja je služila kao inspiracija mnogim zemljama Latinske Amerike. To je bila prva socijalistička revolucija na zapadnoj hemisferi i ona je prosto mamila. Išli su i Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, Susan Sontag, da ne pominjem sve moguće latinoameričke pisce koji su našli inspiraciju, dolazili na Kubu, kao što su Mario Vargas Llosa, koji se posle odmetnuo i postao veliki protivnik Castrove diktature. Gabriel Garcia Marquez je ostao veran i veliki prijatelj Fidela Castra. Julio Cortázar je sa Kube pisao svom prijatelju: dođi na Kubu i ako dođeš, više nikad nećeš imati želje da iz nje odeš. Ona jeste u nekom aspektu bila vrli novi svet za većinu ljudi koji su Kubu gledali sa distance. Tu su se prožimala mnoge inspiracije i filozofije sa Juga Amerike, sa Severa Amerike, i to je bilo neko igralište ne samo za bogate, nego i za uticajne. Tu su dolazile hollywoodske zvezde, tu su se influenceri tog vremena sjatili oko čuvenog Papa Hemingwaya. Mnogi pisci su tu želili da dođu po svoje parče inspiracije. Moj lični utisak boravka sa Kube jeste da ta inspiracija stvarno postoji. Ona je vrlo teško objašnjiva i ona je nepresušna. Ono što je zanimljivo jeste da ta inspiracija dolazi u ovom trenutku sa izuzetno velikom cenom i za narod i za ljude koji tamo dolaze. Po mnogo čemu, Kuba je za druge bila primer socijalne pravde i socijalističkog sistema, nasuprot najrazvijenijeg kapitalističkog koji je bio u komšiluku, u Americi. Međutim, veruje li prosečan Kubanac u revoluciju, dok su police u marketima prazne, a inflacija veća od 500%? Njihova partija je bila izuzetno moćna i duboko dosežna. Kao i u svakoj vladavini, u svakoj političkoj partiji, njihovi sledbenici nisu izgubili tu iluziju o levici, dok prosečan narod definitivno jeste. To se možda najbolje oslikava načinom na koji Kubanci preživljavaju i načinima na koji oni dolaze do novca. A to će vašim gledocima zvučati poznato, zato što se oni pouzdaju u neki strani kapital koji dolazi na Kubu ili od rodbine koja radi u Majamiju i diljem sveta.
Da li su zaista Kubanci toliko žudili za stranim kapitalom? Ili su nakon pada SSSR-a shvatili da nemaju drugi izbor? Shvatio je to i Raul, koji uprkos tome što je čitao Marksov Kapital i izjašnjavao se kao marksista-leninista, sproveo ekonomske reforme i počeo da otvara kubansku privredu. To je manje više iznuđen put kojim oni moraju da idu i to je negde put kojim su išli možda i Vijetnam i Laos i neke druge zemlje i Kina, mada nju teško porediti sa bilo čim zbog prosto nekih drugih stvari. Deluje mi da to je možda bio i jedini put. I to popuštanje stega koje se desilo u ekonomiji i politici je definitivno s jedne strane iznuđeno. S druge strane, ono nije dovelo u pitanje njihov širi ekonomski i socijalni model. Dakle, socijalna zaštita koju kubansko stanovništvo ima i uživa i prava na obrazovanje, na lečenje, su i dalje nisu dovedene u pitanje. I dok će liberalni teoretičari reći da je otvaranje Kube neminovnost kako bi zemlja mogla da nastavi da se razvija, levičari će i dalje držati Kubu kao svetli primer levičarske ideje, u kojoj je nezaposlenost niska, u procentima čak 3 puta niža nego u Srbiji, a javni dug tek malo veći od 40%. Čuvali Kuba, čast ideje levice. Čini mi se da oni u stvari i dalje uspevaju da, uprkos nekim reformama u ekonomiji i nekom popuštanju političkih stega i ekonomskih stega, da oni i dalje u stvari uspevaju da, kako vi kažete, sačuvaju tu čast i da u stvari predstavljaju jedan uspešan primer te revolucije u antikolonijalnom kontekstu. I to se vidi i dalje po tome što je Fidel i Che i u regionalnom kontekstu Camilo Cienfuegos kao još jedan od važnih revolucionara i dalje predstavlja inspiraciju. Dakle, ja ne vidim tu nigde da su oni kao nešto uspeli da tu ideju kompromituju, da su oni na neki način izašli iz toga kao poraženi, baš naprotiv, deluje da su u istorijskom smislu izašli iz toga kao pobednici. Ona je, naravno, ideju levice iskompromitovala i to već 70-ih godina sa tim svojim suzbijanjem različitog mišljenja, proganjanjem disidenata i suzila je te slobode, ograničila potpuno umetničke slobode. Mnogi su odlazili iz nje i iz ekonomskih razloga i iz razloga što je vladala autokratija. Ako je Južnu Ameriku, Severna Amerika uvek gledala kao svoje dvorište, Kuba je onda bila terasa na koju nije mogla uvek da izađe. Poseta Baracka Obame bila je prva poseta američkog predsednika svom susedu posle 80 godina. Obama se tada nije video sa Fidelom, jer to nije želeo ni Vašington, ni Havana. Fidel, to ime Fidel, je u Americi mnogo više zastrašuje Ameriku i mnogo je ružnije od imena Raul. Raula, ali se sreo sa Raulom, naravno, i držali su zajedničku konferenciju za štampu i čak su se i pozdravili. Sastanak je bio srdačan, Obama je došao sa celom porodicom. Spoljna politika Kube isključivo zavisi od njihovih najbližih geografskih komšija. Dakle, Kubanci su uvek spremni na razgovor i njihova želja jeste neko blago otvaranje. Oni su imali jako velike nade i iluzije tokom Obamine vladavine zato što su ga oni videli kao čoveka iz naroda. Ako su po nekim američke sankcije održavale Kastra na vlasti, da li je Raula održavalo samo prezime? Bio je saveznik svog brata u revolucionarnoj borbi, ali je uvek bio drugi. Bio je jedan od stubova komunističke partije Kube, ali nije bio njen prvi i noseći stub. Kog Kastra će istorija pamtiti? Na osnovu dosadašnjeg istorijskog iskustva i tome šta znamo o istoriji, a to je da ona češće biva istorija velikih ljudi nego u stvari istorija društvenih procesa, mislim da će se završiti na tome što će više pamtiti Fidela kao jednog od najupečatljivijih lidera 20. veka. Rauli sam se postavlja drugačije, dakle on i tokom bitaka u revoluciji i tako dalje, iako je doprineo značajno vojnim pobedama, on nema ni jednu svoju pobedu koju bi ljudi vezivali za njega, kao što vezuju Santa Clara za Chea ili kao što vezuju Santiago za Fidela ili za Camila. Tako da, nažalost, mi deluje da će u stvari, mislim nažalost,
kako ko uzme, biti Fidel taj koji je zapamćen, a Raul možda bude zapamćen kao neko ko je svojevoljno, kako da kažem, sišao sa vlasti i dopustio da se odvija evolucija. Onoliko koliko je ta revolucija i uopšte ceo njihov društveni sistem, koliko mu je bio potreban takav jedan romantični, harizmatični, stasiti orator, maštoviti, kakav je bio Fidel Castro, toliko je Fidelu Castro bio nezamenljiv i ovaj pragmatični, diskretan, koji je dobar organizator koji je radio svoj posao. U najkraćem, Fidela ne bi bilo bez Raula, a ni revolucije ne bi bilo bez pomoći mlađeg brata i hiljade drugih saboraca. Fidel jeste bio onaj brat koji je još za života ušao u suvenirnice i istorijske udžbenike, ali je Raul bio onaj koji je omogućio da i posle smrti harizmatskog lidera sistem preživi. On je čovek koji je omogućio i evoluciju revolucije, jer je sebi za života stvorio naslednika. Jer Miguel Díaz-Canel jeste komunista, ali nije Castro. Film Quo Vadis Aida na posletku je ostao bez Oscara kome su se nadali. A zašto? Dva dobra razloga pronađite u tekstu Vesne Knežević na našem portalu. Na oko.rtsa.rs pročitajte i zanimljivu komparativnu analizu Gorana Nikolića. Gde se bolje živi, u Srbiji ili Rusiji? Čitajte nas. Gledajte nas.